Imamo tri treninga, to me veseli sad malo više na terenu nego priče, ali svakom ću igračima pokazati to da nemaju potrebe se vraćati na ovo što je bilo. Niti su oni zaboravili igrati nogomet, nisam ja zaboravio biti izbornik, prema tome da je to sad nekakva naša stihija koja traje 2-3 godine, pa bih rekao u lošem smo stanju, nismo dobri, ne valja to, ali to je bilo 7 dana loših, 7 dana tog peha, toga puno problema i desilo se. Tako da kažem, ja nisam zaboravio biti izbornik, nisam zaboravio biti nogomet.